Devojke, pažnja, pažnja. Upoznajte ovu slatku malu. O, kako je divna. Da. Mala. Ovo je vaša nagrada i prvi zadatak, ali morate da crtate nogama. Šta? Ozbiljno? Naravno, krenite. Dobro, počinjam. Ja još nikada nisam crtala nogama. Biće zabavno. Dakle, prvo ću uzeti roze boju i nacrtati glavu i uši. Tako je. A uz pomoć bele boje ću napraviti oči. Nedostaje samo roza nos i vrat. I naravno crne zenice. O da, ispalo je vrlo slatko. Šta? Tebi ispalo prasa, a ne mače. Hej, ti ništa ne razumeš, skloni se. Jane, a šta ti nacrtaš? Ja sam smišljala plan, a sad ga mogu ostvariti. Da bih napravila lepu sliku, prvo ću razmazati boju po paleti, a posle napraviti otisak stopala. Da, odlično. Tako će crtanje biti mnogo udobnije i brže. A dalje mi treba bela i crna boja. Eto, i naravno dodat ću malo roze boje. Cool! Gotovo? Wow, super. Hvala, Julie. A zašto ti nacrtaš? Smirite se, ja sam pravi majstor. Odlično crtam nogama. Ne moram da žurim. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Gledajte i učite. Šta je to? O ne, moj cvet je uvenuo. I šta ću sada da crtam? Ovo je katastrofa! Strašno! Kako neprijatan miris. A da li to noge Julie tako smrde? A mamice, kakav užas. Sad ću se ugušiti. Jane, ti si baš čudna. Nije mi dobro. Jane, jesi li u redu? Da, stavila sam gas masku. A ti uzmi ovo, Britney. Baš ti hvala, mislim da će to pomoći. Idemo! O ne, šta radite? Sad ću se ugušiti. To je bila genijalna ideja. O ne, šta ste uradile sa mojom nogom? O ne, i moj crtež je uništen. Sve boje su se razmazale. Jao, sad je na njemu još i rupa. Izvini, morali smo da uradimo to. Da, nismo htjele da pokvarimo tvoj crtež. O, vreme isteklo. Hoću da vidim vaše radove. Nadam se da će vam se dopasti moj crtež. Britney, trebala si da nacrtaš macu, a ne svinju. Julie je bila u pravu. Julie, sad ti. Žao mi je, imam samo ovo. Kakav užas. To ne valja. Evo mog crteža, kako vam se sviđa, učitelju? O, bravo, Jane. Ti si naš pobednik, čestitam. Dobijaš ovu ribu. Hvataj. Šta? Ne razumem, šta će mi riba? Nagrada je bila druga. O ne, nemoj da me napadaš. Ja nisam tvoj hrana. O, kako uzbudljivo. Ojoj, jadna, ups. Mamice? Ona je još uvek ovdje, ne! Dakle, pažnja. Vaš novi zadatak je ovaj prsten. Wow, kako je lep. Pa ne znam, ja ne nosim prstenje. Požurite, vreme je krenulo. Ja ću da nacrtam najlepši prsten na svetu, a nećeš me pobediti? To ćemo još vidjeti. Ja, devojke, šta vam je? Ja vas ne razumem. Ja ne volim prstenje i uopšte ne želim da se trudim. Dobro, nacrtat ću nešto. Baš me briga šta će ispasti. Došla mi ideja. Mogu nacrtati smajlić koji prenosi moje raspoloženje. Da, to će biti smešno. Učitelju će se dopasti. Gledajte kakva fora. Jane, a šta ti crtaš? Nemoj da gledaš, to je tajna. Idi kod Britney. Moram se potruditi, hoću da pobedim. Nacrtat ću žuti prsten i crveni rubin. Kakva lepota. Mislim da je ispalo super. A ja ću nacrtati prsten direktno na prstu.
Britney, jadna, ne plači. Daj da ti duvam prst. Baš ti hvala, lakše mi je. Ali kako da nacrtam prsten? Tačno! A mogu da uzmem veštačku ruku, ali nemojte nikome reći. Ne razumem šta će i ova ruka. Sada mogu da nacrtam prsten direktno na prstu. O, da! Nacrtao sam čak i rubin. Izgleda kao pravi. Ispalo je još bolje nego što sam mislila. O ne! Prsten se ne skida. Kako to? Što da radim? Julie, hoćeš mi pomoći? Naravno, ja ću da vučem prsten, a Jane će da vuče mene. Hajde još! Vuci jače! Uspelo je. Mamica, moja glava. Uspelo je. Hvala vam, devojke. Devojke, vreme isteklo. Pokažite šta imate. Ovo je moj prsten. Kako vam se sviđa, učitelju? Pa nije loše, ali hajde da vidimo šta je kod ostalih. Trenutak. Gledajte kako smešno. Šta je to? Kakav si šalidžija? A šta je kod Britney? Eto, predstavljam vam svoj rad. Nevjerovatno, Britney. Svaka čast, ova nagrada je tvoja. Bravo, čestitam. Hvala puno. Dajte mi ovaj prsten. Izvoli. Hvala. Kako je lep. Oduševljena sam. Julie, ma ti ne razumeš? Ovaj prsten je iz mojih snova. Toliko puta sam zamišljala da me neki princ prosi. Da, naravno, prinče. Pristajem da se udam za tebe. Ćao. Šta? O ne, kakav užas. Ne. Neću da se udam za tebe. Stani, gdje ćeš? Gledajte kako umem. 1 i 2. Devojke, pažnja. Vaš sljedeći zadatak je ova predivna čokoladna kuća. Wow, neverovatno. Ja već hoću da je pojedem. Hej, Julie, prvo moramo da je osvojimo. Tako, Britney. I vreme već ide, krenite. Konačno nešto zanimljivo. Da vidimo. Da, sve mi je jasno. Mogu početi da crtam. Prvo ću napraviti obris. A zatim ću sve obojiti. To uopšte nije teško. Odlično mi ide. Treba obavezno nacrtati zavese. A još baštu pored kuće i oblake na nebu. Da, odlično mi ide. Nisam džabe išla u umetničku školu. Britney vidi. Opet ona mašta o nečem. Jane vidi. Ne ometaj me, Julie. Dakle, ova linija mora biti tu, da. O ne, olovka se slomila. To nije u redu. Hej, Jane, možeš ti da paziš malo? Uzet ću novu olovku i novi papir da bih sve uradila savršeno. Aha, još malo. Da, sve sam odlično izračunala. Kako vam se dopada moj remek delo? Remek delo? Ma to je totalni užas. Pa šta je to? Opet mi ne ide? Ideja? U rancu imam boksersku rukavicu, ni to. Bananu, ni to. Pa gde je? Evo, ovo su moje olovke. Dakle, da bih napravila idealnu kuću, treba mi lepa i što više šarenih olovaka. Ako zalepim sve zajedno, onda će mi ispasti prava drvena kuća. Oho, nevjerovatno. Da, znam, hvala. A ja ću nacrtati svoju kućicu naranđastom olovkom. Odlično mi ide. A krov ću obojiti ljubičastom bojom. A još treba nacrtati vrata, ogradu, prozori i dimnjak. Da, super! Devojke, vreme isteklo. Jeste li završile? Da, pogledajte, ovo je moj crtež. Jel vam se sviđa? Izvini, ali ne. Kako to? Julie, sad ti. Eto, to je moj crtež. Nije loše, sviđa mi se. Jeste čuli, ja sam cool.
Ostala je Jane. Eto, gledajte, kako vam se dopada moja kuća od olovaka? O, nevjerovatno! Prevazišla si sva moja očekivanja. Devojke, Jane je pobedila. Da, Evo tvoje nagrade. hvala puno. Kakva lepota. Jedva čekam da probam. Tu su sve moje omiljene slatkiše. Obožavam. Ova maskica je baš zabavna. Jao, izvinjavam se. Eto, ovo je vaša nagrada. Imate samo 5 minuta, krenite. Dakle, bit će fora ako ukradem sve četkice od Jane. Gotovo. Ej, u čemu stvar? Gde su moje četkice? Šta, četkice? Ja nemam pojma. Dobro, vreme je da počnem da crtam. Uzet ću plavu boju. Da. Ej, šta to radiš? Prestani! Baš si dosadna. Dobro, sad ću nacrtati najbolji popit. Prvo treba napraviti konturu, zatim kameru i na kraju sve obojiti. To uopšte nije teško. Jao, devojke već crtaju? Kako ja da crtam bez četkica? Tačno! One mi ne trebaju, imam prste. Da, tako će biti čak i brže. Prvo treba nacrtati tačke, a onda sve ostalo. Da, odlično mi ide. Gledajte, ispalo je super. Oho, kako lepo! Jao, sa takvim crtežom sigurno neću pobediti. On uopšte ne valja. Mogu baciti to? Oho. Dobro je što imam svoj omiljeni Skittles. Ja obožavam ove bombone. Tako su ukusne. Prelepo. Šta ona radi? Zašto ne crta? Crtam? O, hvala na ideji, devojke. Mogu napraviti crtež od bombona. Da, to je genijalna ideja. Ispalo je super. Ne smijem da jedem. Treba napraviti kameru. Eto, sad je sve gotovo. Ja sam genije. O, jao, devojke, vaše vreme isteklo. Pokažite šta ste nacrtale. Ovo je moj crtež. Nije loše, ali može i bolje. Jane, a šta je kod tebe? Ja sam crtala prstima. O, to je kreativno, bravo. Britney, šta je kod tebe? Eto, gledajte. Bravo, bravo, ovo je pobjeda. Da, pobedila sam. Super. Hvala učitelju. Ovaj popit je super. Ej, devojke, što ste tako tužne? Hajde, bolje da se slikamo. Da. Ja volim lizalicu. I ja, posebno kad ih je 10. Oho, što ste dobili tako malo? Gledajte koliko je kod mene. Wednesday, ti počinješ, hajde. Kako skinuti ovaj omot? Skidaj se. Marš odavde. Hoćete mi pomoći? Ne mogu ni ja. Mike, hoćeš joj pomoći? Hajde. Lako. Ne, drugi put. Izvini, Wednesday, ne možemo ništa. Stvar, dođi. Reši to, molim te. Bravo. Dalje ću sama. O, da, to je bilo ukusno. Dakle, ja sam završila. Ko je sledeći? Sad sam ja na redu, konačno. Wow, ove lizalice su tako slatke. Imam jednu genijalnu ideju. Sad ću da vam pokažem. Stavit ću lizalicu u kesu, a zatim izlupati. Mike, šta ti je? Je li to neki novi lifehack? Tako je, bako. Napravio sam slatke mrvice. O, da. A sad ću močiti moju lizalicu ove mrve. Pogledajte, tako je postalo još ukusnije. Oduševljen sam. A sad ću pojesti ove mrve.
O, da. Blago meni. Bako, hajde, sad ti šta sediš? Da, upravo si, unuče. Ali odakle početi? Šta je? Šta će ti, usisivač? Ajoj! Kakvu smešnu frizuru ima baka. Izvinjavam se. Ne smete se šaliti sa bakom. To nije lepo. Ali samo sam hteo da ti pomognem. Eto vidi. Jo, šta je to bilo? Nikakvog smeća ovde. Izvinjavam se, nisam hteo. Hvala, unuče. Lizalica je baš ukusna. Treba probati ostale. Da. Stavit ću u usta što više lizalica. Hoću i ja. Ti si već pojeo svoje. Sad je vreme da baka proba svoje divne lizalice. Izgleda da su mi se zaglavile ustima. Mike, pomozi mi brže, molim te. Preklinjam te. Ne ljuti se. Hajde, sad ću. Ups, izgleda da sam preterao. Tako je, a vilica mi još treba. Sve u redu. Ješću po jednu lizalicu. Baš su ukusne. Da, poješću svaku. I posljednja. Bravo, bako. Svaka ti čast. Da, možemo ići dalje. Šta, samo jedno kukuruzno zrno? Je li to neka šala? Opa, a baka ima 7, 8, 9, 10 zrna. Jao, mamice. Da, kod mene je prava porcija. Stani, Mike. Čekaj, imamo red. Ups, zaboravio sam. Izvinite. Prvo Wednesday. Dobro. Jao, ne mogu zagristi ovo zrno. Baš je tvrdo. Jao, šta to radiš, draga? Mamice. To je vatra. Šta će ti? Želim da ugrejem zrno. Eto, napravila sam kokicu. Divno. Sad ću je probati. Gasim vatru. Bako, to nije bilo obavezno. Samo sam se brinula o tebi. Hajde, sad je vaš red. Gde je moja pegla? Kako sam lepa. Izgleda da je pegla vruća. Znači mogu početi da pravim kokice. Da, tako je. Treba malo sačekati. Gledajte, sada mogu probati svoje ukusne vruće kokice. Baš su lepe. O, super, bako. To je to, završila sam. Hajde, sad ti. Dobro, i ja imam ideju kako brzo spremiti kokice. Oh my! Tačnije, imam specijalni aparat za kokice. Da, sipat ću sva zrna unutra. I sad čekati. O, da, gledajte koliko kokice imam. O, baš su ukusne, to je divno. Sipat ću sve. Ne, Mike, ne radi to. Nemoj sipati sve. Aparat će se slomiti. Ma daj, bako. Jao, izgleda da si bila u pravu. Ajoj, mamice. Napravio si nam vatromet od kokica. Ali pogledajte koliko kokica sada imamo. Poslužite se, tu će biti dovoljno za sve. Prestani. O, je li to žvaka? Jedna žvaka je dobro, a 10 još bolje. Oho, jeste nekad vidjeli toliku kulu od žvaka? Ne mogu da verujem. Mako, počni brže. Hajde, gladna sam.
Da, samo da otvorim pakovanje. O, kako lepa žvakica. Sviđa mi se. Wednesday, možeš početi da jedeš. Ne, vi još niste završili. Jauda, nisam primetila. Eto. A sada gledajte, baka će naduvati balon. I... ups. Žao mi je. Hajde, završila sam. Prvo ću otvoriti svako pakovanje. Da, tako je. A sad ću napraviti jednu veliku žvaku. Razvaljati je. I napraviti nudle. A gledajte kako sladak aparat imam za to. Odlično. A sada ubacujem. I okrećem ručicu. O da, odlično mi ide. Wow, gledaj Mike. Vidi kako je dobro smislila Wednesday. Svaka joj čast. I krava je baš smešna. To je to. Moja slatka pasta je spremna. Jedva čekam da je probam. O da, to je zaista slatko. Wow, nisam ni samo očekivala da će ispasti tako ukusno. Sviđa mi se. Da, sad je more da jedem žvaku. Jao, moja kula je pala. Kakva šteta. Ali nema veze. Jedva čekam da probam. Wow, to je zaista ukusno. A sad ću napraviti balon. Gledajte. O da, baš je dobar. Ali treba napraviti još veći. Da, drugi, treći. Cool, mogu se igrati sa njima. O, Mike, svaka ti čast. Da, bako. I dobio sam super ideju. Od ovih balona mogu napraviti kulu. Mada kakvu kulu? Celu kuću od žvaka. Da, odlično mi ide. Tako, još malo. I gotovo. Šta? Jao, izgleda da polećem. U pomoć. Idemo? Wow, imam žele Skittles u flaši. Super! O, Jane nije imala sreće. Ona ima jeftini žele. Uj. Oho, pogledaj. O, da, super skupi žele. O, jadna Jane. Hajde, počni prva. Hvala, naravno, ali mi se uopšte ne jede to. Izgleda užasno. Ne, odvratno, ali moram probati. O, čekajte. Ispada da je to mnogo ukusno. Nisam očekivala, ali srećna sam. O, da, to je mnogo bolje nego što sam očekivala. Poješću sve. Čekajte, šta je bilo? O ne, moja kosa. Zalepila se na sto. Devojke, treba mi pomoć. Hajde, vuci. Ups, baš nezgodno ispalo. To je moja kosa. Kakav užas. Britney, da li vidiš to? To je jako smiješno. Dobro, više. Jane, tako nam je žao. Dobro, hajde, ko je sljedeći? Da, jedva čekam da probam svoje žele. Wow, izgleda prelepo. Sad ću probati. O, da, to je prelepo. A unutra su moje omiljene Skittles bombone. Nevjerovatno. Gledajte šta mi je sa rukom. To je nevjerovatno. Ješću još. Završila sam. Nevjerovatno. I druga ruka se obojila. A sad sam sva šarena. Super. O, ne. Ja ne želim da budem šarena. Dobro je. Okej, na mene red. Sad ću probati svoj zlatni žele. Samo pogledajte kako lepo sijaj. A ukus je još bolji. Oduševljena sam. Kako lep poklon. Pitam se, a šta ću dobiti ako pojedem još?
O, da! Neverovatno! Bože! Kao da sam u bajci. Ovo je pljačka! Hajde, vodi odavde! Idemo! Oh my god! Ne! Kakav užas! Ukrali su Britney! Stanite! Čekaj, moja kosa! Eto, umjesto torte imam samo kore. Fuj! Šta je ovo? A gde je ukras? Neverovatno! Pogledajte, ja sam dobila najskuplju tortu! A vi ste luzerše? Ova torta nije gotova, ali svakako moram probati. Izgleda ružno. Znate šta? A ukus uopšte nije loš. Požurila sam sa zaključcima. Da, ovo je preukusno. Poješću sve do kraja. Da, čekajte, šta mi je to ustima? O, ne! Kakav užas, samo ne insekti! Ne! Ne podnosi mi! To je najgore punjenje na svetu! Julie, spasi me! Dajte! To je samo larva! Šta vam je? Sklonite od mene! Dobro. Izvini, morat ću da te sklonim. Eto. Vidiš, Jane, ništa strašno. Možeš da se vratiš. Hvala! Sada moram sve ovo da dezinfikujem. I tebe isto. Fuj. Devojke, mogu li ja biti slatkića? Moram nekako ukrasiti moju tortu. Halo, da. Treba mi pomoć sa tortom, to je katastrofa. O, tu ste, zdravo. Eto, pogledajte ovu tortu. Ma kakva je to torta? Užas. Ne brinite, ja ću sve da ispravim, ali naplata napred. Naravno, trenutak. Eto, izvoli, toliko će biti dovoljno. Šta, malo? Dobro, neka te. Uzmi još, je li sad dovoljno? Opet nije? Pa koliko ti hoćeš. Ali ja nemam više. U stvari, mislim da će ovi dijamanti rešiti stvar. Da, toliko će biti dovoljno. Dakle, a sad ću napraviti od ove torte remek delo. Dajte mi nekoliko trenutaka. Koristit ću najlepše i najukusnije slatkiše na svijetu. Eto, mislim da je to perfekto. Bon appetit, gospođice. Žao mi je da je dam. Dobro, uzmite. Skloni se odavde, platila sam ti. Dakle, konačno mogu uživati u svoj torti. Jedva čekam da probam. O, kako je privlačna. I ukus je neverovatan. Da, ja sam zadovoljna. Devojke, šta vam je? Julie, ti imaš svoju tortu, hajde jedi je. Da, tačno, upravo si. Konačno je mogu probati. O, da. To je najlepše što sam ikad jela u životu. Neverovatno. Želim da budem još i još. Dobro je što imam ne jedan, već 3 sprata. Ovo je najbolji dan u mom životu. Jao, ona nije normalna, kao da nikad nije jela. Ovakvu tortu stvarno nikad nisam jela. Ostaje posljednji komad, dohvatit ću ga. Dođe ovamo! Prokletstvo! Kakav užas! Devojka, gde ste vi? Ja vidim samo tortu u obliku jednoroga. Kako lepo! A umjesto Jane vidim tortu u obliku konjića. Julie je poludela! Gde ćeš, stani? I ti si pobegla? Vratite se! O, ne! Ovo žvak je nečija kosa. Odvratno. Ja sam također zadovoljna. Konobar! Dođi ovamo! Odmah učinite nešto sa ovom žvakom. Ojoj, ali šta mogu da uradim? Da li moram da je pojedem?
Znate šta? Imam jednu ideju. Sad ću uz pomoć pincete skloniti sve suvišno. Da, i treba mi još mikroskop. Vidim puno štetnih bakterija. Treba dezinfikovati ovu žvaku. To je to. Je li to sve što možeš? Ne, to nije u redu. Rekla sam da pojedeš to sam. Nema šanse, ne mogu. Idem ja. Ali platit ću ti, stani. Jao, otišao je. Znaš, mogu ja da je pojedem? Hvala, Britney, baš mi trebaju pare. Da, nema na čemu. Je li sad moj red? Odlično. Ja jedva čekam da probam svoju super dugačku žvaku. Kako je lepa. Da, devojke. Znam, to je bez vas. Ne, šta ti je? Neću ti ništa dati. Pogledajte, moj jezik je postao srebrni, kao i moja žvaka. Pitam se kakav će spasti balon. I on je srebrni. Ups. A sad su mi usne srebrne, pogledajte. Super, baš si lepa. Hvala, Julie, sad si ti na redu. Da, samo pogledajte moju fantastičnu žvaku. Joj, oslepeću. Tako je bolje. Oho, kako lepa žvaka. Da, i sad ću da je probam. Da, ukus je prelep. Neverovatno. Kao da jedem neku slatku karamelu. Divno. A sada mogu napraviti najveći balon na svijetu. Gledajte koliki je. Ups, šta je sa nama? Wow, mi smo zlatne. Kod mene je Kinder. Super. Britney ima cijeli komplet. Blago tebi. Vidiš šta je dobila Jane? To je neka rastopljena čokolada. Jako smešno. Je li to za mene? Prestanite da se smete. Dobro, probat ću ovu čokoladu, ali samo zbog izazova. Uj, ona izgleda odvratno. To je jako ponižavajuće. Gotovo, uradila sam to. Ko je sljedeći? Sljedeća ću biti ja. Ja obožavam Kinder jaja. Bolja je mlečna čokolada, a unutra bela. To je savršena kombinacija. A još sam i dobila neki poklon. Jedva čekam da saznam šta je unutra. Oh my god. Julie, kako nekulturno, fuj. Baš me briga, bitno je da je to ukusno. Dakle, vreme je da otvorim svoj poklon. Unutra je malac. Baš je sladak. Ćao, Britney. Skloni se od mene. Vreme je da probam svoj prelep komplet Kinder čokoladica. Da, fantastično. Blago meni. Što me tako gledate? Dajte mi da jedem na miru. Hej, jesi vidjela to? Baš je bezobrazna. Znaš šta? Hajde da je uzgradimo čokoladu. Šta misliš? Da, to je dobra ideja. Hajde. Zapravo ja sve vidim. Cicija? Obezbeđenje. Pratite da ove dve mi ne smetaju. Nikakvih šala. Ja vas pratim. Jel vam jasno? Da. Odlično. Hvala vam. Sada mogu na miru pasti svoje čokoladice. Da. Oduševljena sam. Bingo! Ideja? Hajde da je prankujemo. Da, to će biti jako smešno. Hajde. Šta je to? Kakav monstrum! U pomoć! Uspeli smo. Sada možemo pojesti jednu čokoladu. Da, hajde. Prelepo. Da,